Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Dileme više nema. Predsednica Skupštine Maja Gojković raspisala je izbore za grad Beograd za 4. mart. I vlast i opozicija smatraju ove izbore odlučujućim ili, kako kažu, sudbinskim. Vlast se nada još jednom mandatu koji misle da su zaslužili svojim radom, dok opozicija veruje da bi pobeda u Beogradu označila i početak kraja vlasti SNS-a u čitavoj Srbiji. Kampanja za ove izbore traje još od 24. aprila prošle godine, kada su završeni predsednički izbori, a u narednih mesec i po dana ulazimo u finale ove trke. Mnoge afere i sukobi vlasti i opozicije su obeležili rad gradonačelnika Siniše Malog i vladajuće koalicije u glavnom gradu. Kakva nas kampanja očekuje i koji bi mogao da bude rezultat izbora? Šta misle o radu gradske vlasti, ali i kako komentarišu celokupnu političku sliku u Srbiji? Večeras govore autori i voditelji emisije Dobar loš zao sa televizije Šabac, novinar Nenad Kulačin i pisac i voditelj Marko Vidojković. Vreme je za razotkrivanje. Kao što vidite, trenutno je u studiju samo jedan čovek, moj prijatelj, pisac i voditelj Marko Vidojković. Dobroveče, dobrodošao. Ćao, Mare. Veliko mi je zadovoljstvo. Kako tu je Kulačin, vidi kako je smršao. Šta je... Gotovo da ga nema uopšte. Sad sam hteo da te pitam, šta mu se desilo tokom praznika, se obično ljudi nagoje, a on, vidi ga, pola ga nema. Taj onak na sam kaže, Kulačine, jesi se lepo naručkao? A bilo dobro pre čega niste jeli sarmu? Eto, sve smo čuli. Hvala. Zahvalit ćemo se gospodinu Kulačinu. Vidimo se sledeći put, svako dobro. Pre neki dan sam pročitao kako je zbog ovih radova u Beogradu mnogo lakše stići od Šapca do centra Beograda nego recimo sa Banovog brda na Crveni krst. Ali ispostavilo se to kao netačno. Evo, iz Slobodarskog Šapca se teže stiže do Beograda ovih zadnjih dana. Fora u tome, pa svakog četvrtka ili petka kad snijamo, ja putujem iz Beograda u Šabac i iz Šapca za Beograd. I najteži deo tog putovanja je kada stignemo posle naplatne rampe negde do 37. bloka i tu manje više sve stane. Nekako se uvek vraćamo u vreme špica i zapravo onih 40-ak minuta koliko nam je trebalo od Šapca do ne znam, eto, do one petlje za stari Novosadski put, još toliko ili malo više treba odatle pa do bilo kog dela grada. Ne daj Bože da se igra neka utakmica. Dešavalo se kad je Cvetin Milivojević bio. Mi smo putovali, pa mislim da je 16,5 sati trajalo. Jer su Cigani igrali sa, rekao bih, Kelnom. I bilo je apsolutno nemoguće prići. A da li se sećaš da smo se zajedno ti i ja vraćali kad je Zvezda igrala sa Arsenalom? Isto je bila avantura. To je bilo pogibeno, zaista. Kad se vratio? 3 dana kasnije se stigao kući. I sećaš se da si me auto izbacio na autoputu, pa sam ja nastavio peške dalje do Novog Beograda gde stanujem i mnogo sam brže stigao nego kolima. Tako je. Mi smo krenuli dalje bulevarom ovih junaka sa Košara, pa ovim novim mostom, pa ovamo, pa onamo i tako dalje. Trajalo je to. Tako da i sad Kulačin negde na tim mukama. Naravno, dragi gledalci, šarimo se. Kulačin nikada ne bi smršao, dakle, tako da nema šanse. Sad će vam samo što nije. Kulačin je u putu, sad ovo nije šala, stvarno, i vrlo brzo ga očekujemo. Imao je čovjek nekih ozbiljnih, važnih, neodložnih obaveza i stići će. Međutim, neki zli jezici kažu da se do Beograda iz Slobodarskog Šapca teže stiže i zbog Pećinaca, na primer, naročito od novembra meseca. A da, zbog novog gradonačelnika Pećinaca Aleksandra Vučića, čujem da je tip vrlo oštar i da ne pušta tek tako da se prođe preko njegove teritorije. Naročito ako ideš iz Šapca. Naročito ako ideš iz Šapca i ne daj Bože da skreneš kamionici ili još gore ako hoćeš preko Negotina i tako dalje. U svim tim opštinama Vučić je gradonačelnik.
Nevjerojatno. Lepo, dobro je. Kad možda radiš više poslova istovremeno, ja bih voleo, nego nemam kad. Ne, ja nemam te kapacitete. Ja bih voleo, ali nemam. Jednostavno glup sam za to. Eventualno vodim emisiju, pišem neke knjige i to je to. To su moji skromni kapaciteti. Dobro, nije ni to loše. Pogotovo što se tiče knjige, vidim da je nastala opšta pomama za E baš vam hvala. Dakle, 7. izdanje knjige izlazi ili je danas izašlo... Otišlo u štampu. Otišlo u štampu. To je sad, nije što smo mi drugari, zaista nevjerovatan uspeh. Jesi očekivao da će to baš biti tako? Pa, kada pišeš knjigu, ti očekuješ da će ona dobro proći. Tako sam očekivao sa Kandžama i sa Sve crvenkape su iste i posle toga sa drugim knjigama koje sam pisao, ali se nisu ti uspesi ponovili. Kao i uvek u karijeri umetnika imaš umetnička dela ili da kažemo proizvode koja bolje ili koja slabije prolaze kroz publike. A mi dok god smo živi, mi se bavimo umetnošću i stvaramo knjige. Evo, pišemo i to jest, evo ja pišem i onda kada prosto treba da se poklope sve moguće stvari, da se desi nekakva savršena oluja, da bi se desilo ovo što se desilo sa knjigom E baš vam hvala, osim naravno toga da je izašao nekako opet u pravom, dosta me podseća kao na ono kad su izašle Kandže, samo što je nekako još kao Kandže na steroidima, takav je uspeh. Kandže su stvarno za sve ovo vreme prodati u nekih 25.000 primjeraka za ovih 13 godina, a ovde imamo već 21.000 oštampanih i preko 10.000, 11, u stvari preko 12.000 već prodatih primjeraka za 3,5 meseca. Za 3,5 meseca, tako. Tako da dobro je leglo i ono što je najbitnije u toj oluji je da se ljudima knjiga svidi. Znači, uglavnom su komentari pozitivni. Jedini negativni komentar koji dobijem je hoćemo još. Što je knjiga ovako kratka. Tako da dobit ćete još. Dobro, niko ne kaže da neće biti, tako je. Pa, to je jednostavno, bilo je veliko mučenje pisati. Sad je mnogo lakše kada je to izašlo, jer ko poznaje moju književnost, to zna da ja prethodno nisam pisao takve. To su uglavnom bile poluautobiografske, autobiografske knjige, seks, droga, rock'n'roll, taj neki fazon. Ovo sada je nešto drugo. Ovo je društveno angažovana knjiga, satirična, naučno-fantastična akcija. Dakle, ipak je za mnogo širu publiku nego one prethodne, ali opet, pošto je to neka moja nova umetnička faza, nije bilo jednostavno ni napisati je, a nije bilo jednostavno ni čekati koliko god. To je moj 9. roman, ali opet moj prvi roman koji je u potpunosti izmešten, iz kog sam malo izašao iz svojeg dosadašnjeg fazona, ušao malo u žanar i ispostavilo se da je dobro upalilo. A da li je ta naučna fantastika koju si sad ubacio kao jedan od elemenata koje si naveo možda bila ta oluja o kojoj si pričao? Jer vidim da je taj deo i način na koji si koncipirao knjigu, taj deo naučno-fantastični, kod ljudi izazvao veliku pažnju. Vole ljudi da čitaju kako se živi u Jugoslaviji 2017. Pa to ti je... Neverovatno je, ovi što se sećaju Jugoslavije, znači to naša generacija stariji i tako dalje, oni imaju taj problem jer su se oni zalepili za te neke sitnice, za te neke detalje iz tog jugoslovenskog modernog života, kao što je elektromobil Zastava 1001, pa onda obod Cetinje laptop, pa onda je i Niš super pametni telefon. Gorenje. Tako, Gorenje je tu već, pa se, ono je posrnulo u borbi s konkurencijom i onda je dobilo subvencije. U subvencije od države da uvaljuje svoje laptopove malim osnovcima. Tako to izgleda u Jugoslaviji. I onda, znaš, nekako od tih silnih stvari kako sam ja dočaravao taj život u Jugoslaviji, čitaoci koji se sećaju Jugoslavije gotovo i da nisu doprli, znam se, naravno su doprli i do radnje i sve su lepo progutali, a ono što mi je posebno drago što vidim da i mladi koji nemaju pojma o Jugoslaviji, ne sećaju se, samo slušaju bajke o toj zemlji, su dobro prošla knjiga kod njih, isto odlično, svima se dopada. I šta drugo pisac može osim da obeća novu knjigu iz istog univerzuma? Ne sa istim junacima, jer to je toliko... Prvi put se nalazim u takvoj situaciji da sam stvorio jedan nov književni univerzum, tako da je to jako veliko i lepo igralište u kome mislim da bi trebalo da se prave klasični spin-offovi književni, kao i u svetu filma, dakle da budu smešteni u isti univerzum, ali da budu novi glavni junaci, novi zapleti, a da se pojavljaju neke reference, naravno, na ovu knjigu. Tako da, sad, naravno, u ovom haosu
koji je vezan za knjigu, za te gerilske promocije koje su na sve strane, od kojih je samo u Šapcu bila u budžetskoj instituciji. Promocija, sve ostalo su neki dobrovoljci, dobri ljudi. Ali toga je bilo jako puno. Znači, ja sam pratio kuda si sve putovao i gde si sve imao promocije knjige, toga je bilo... I nastavlja se. 3. februara će biti Požarevac, 5. februara će biti Svetosavski sajam knjiga u Nišu, na kom sam bio preko jedne decenije, poslednji put. Tako da, dobro je, dobro je. Dogod ima hrabrih ljudi koji žele da me pozovu, onda je to čista romantika, znaš. I u krajnjoj liniji budžetske institucije vole da kasne sa plaćanjem, znaš. A ovi dobri ljudi, znaš, pošto su dobri do kraja... Da, to su carevi. Tako da, hvala im na svemu tome. I ono što je posebno lepo, to su ta, u slučaju se kažem, inostrana izdanja. Sa Slovencima smo postigli dogovor, VBZ će biti iz Ljubljane slovenački izdavač, negde na jesen bi trebalo da izađe knjiga, a sa Makedonijom je dogovor postignut kasnije, a knjiga će da izađe već u martu, dakle Prosvetni glas, to izdaje iz Skoplja, isto jedna, obe kuće su među najvećim u tim zemljama. Tako da smo u stvari pokrili ceo prostor bivše Jugoslavije s ovom knjigom. Dobro, definitivno postoji nešto što tebe obeležava kao književnika i kao pisca, što izaziva, kako bi to popularno rekli sa nekih privatnih televizija, kontraverze. Ali definitivno ima tu nešto i kada se kaže da je to knjiga Marka Vidojkovića, ljudi sa nekom znatiželjom prilaze tom štigu. Šta ti kažu ljudi kad dođu na promociju, ljudi koji su pročitali knjige, šta te pitaju? Kako reaguju? Pa moram priznati da ima onih koji pozdrave Kulačina. I kad ne dođe? Šteta što, da, redovno ne dođe. Pitaju, vole emisiju, tako da moram da priznam da je i Dobar loš zao dosta doprinjela tome da inicijalno ljudi kupe knjigu. Neko me gledao kako pljujem po režimu i onda je video knjigu, onda je čuo da neko hvali tu knjigu i onda je, mislim, stvarno treba mnogo toga se poklopi da ne bi neko otišao u knjižaru i kupio knjigu. Znači, u 2018. je to zaista veliki poduhvat. Tako da sam beskrajno srećan. Danas sam napisao, danas sam u izjavi povodom makedonskog izdanja knjige rekao da sam srećan kao mali bombaš koji je uništio nemački bunker. Tako da, otprilike tu negde se osjećam. Odlično. Boško Buha, drago mi je da smo se upoznali. Što se tiče Dobar loš zao, kada si već pomenuo, imali ste malu pauzu sad novogodišnju, normalno je, jel? Ne može Kulačin da... Ne može da izdrži toliko da radi. Dobro. Dobro, ali on montira i priloge, tako da to je ozbiljan posao. Mi ga u stilu Balava Pajkića, sine, rotovarimo dok nije tu. Baš smo ona... Da, koga si rekao? Balava Pajkić. To je onaj... Dobro, da, vidim da si gostao, u stvari nisam video, ne mogu imati, ali sam čuo da si gostao u toj emisiji. Čuo sam. Znaš šta, mi smo doveli Balava Pajkića da nam gostuje ispod stola u poslednjoj epizodi, da malo zaubu. Gledao sam. I znaš, kako bi ti rekao, ja sam to namerno uradio u nadi da će taj idiot da me stavi u svoju emisiju. Znaš, ne možeš da stavljaš jebote Kesića, Ivanu, celu opoziciju da ne staviš mene. I tebe nema. Znaš, stvarno mi je bilo krivo. I rekao, sad ću da ga izazovem, pošto je glupko noć. I rekao da vidimo kako je... Kako inače ide Dobar loš zao što se tiče gledanosti i sigurno sam da nailazi na dobar odjek kod jednog dela publike, a gotovo znam jedan deo publike, mislim, ne znam ih lično, koji sigurno ne vole tu emisiju. Ma ja mislim da je svi vole. Da je svi vole, da. Da, znam da ovi gledaju svi. Evo Balav gleda. Gledao je i Čičvu. I on me je citirao kada sam imao tezu da su Rusi davili onog Kera, ne bi li njemu pokazali kako će njega daviti. Onda je on u nekoj od svojih kretenskih emisija na kojima vodi i gostuje, šta li već radi na Happy-u, ili možda i na Pinku, nisam siguran, izjavio kako da zamislite ima i onih koji... Nisam uspio da sad da izimitiram njega. On je toliko nekako... Jedinstven. Jedinstven da ja ne umem to da uradim. Znači, ja se divim ljudima koji umeju to da izimitiram. Poput Mička. Mička, da. I Malagurski je. Malagurski mu je ušao prilično dobro u lik. Ima još jedan onaj momak koji jeste, koga je zvao da mu čestite. Tako da i on je citirao Dobar loš zao, dakle svi nas gledaju. Prosek gledanosti nam je između 40 i 50 hiljada, kada se zna da nismo nijednu epizodu boostovali.
Dolazimo u zaključku da je to neki, da je to neka organska gledanost i da je to neka stabilna publika koju imamo na internetu. Što se tiče publike na televiziji, evo tek sada, hvala našoj što je počelo da reemituje ovo. Samo još da mi uskladimo trajanje, pošto Kulačin voli da oduži emisiju na sati 20, na sati 75 minuta, na sati 125 minuta. Kontam da vam nije lako da stavite u košuljicu našu emisiju, ali kad se budemo urazumili i uklopili se onaj naš predviđeni format do jednog sata, kontam da ćemo super da nastavimo i saradnju ovde. Odlično, taman si to lepo pomenuo. Dakle, Razotkrivanje i Dobar loš zao su na neki način sad postale bratske emisije, pošto će se Razotkrivanje reemitovati i na televiziji Šabac. Već su dve emisije išle pre nove godine. Takođe su neke dve emisije Dobar loš zao već išle ovde. Dakle, to je kao neka vrsta pripreme pred novogodišnje praznike, a sad krećemo i mi tamo kod vas i vi ovde kod nas na redovnom repertoaru, što bi rekli ljudi u pozorištu. Superica, brate. I to je za mene stvarno isto velika čast. Ja sam srećan i drago mi je da je naša prešla na, kako bih rekao, iskristalisila se kao jedna, pa jedina zapravo objektivna i opoziciona, da kažem, emisija na kablu u ovom trenutku. I samim time i hvala što se i Dobar loš zao kao, evo sada, pored tvoje, jedna od retkih opozicionih, a od satiričnih i jedina opoziciona u ovom trenutku. Pošto su ovi News i Kesić su na ogromnoj toj pauzi zimskoj, oni imaju te ogromne pauze da se nadmaraju dobro. Po 2-3 meseca leti, 2-3 meseca zimi, da. Sad ne znam, oni trebalo je da nastave u martu, a pošto su izbori raspisani za 4. marta, pitanje je kad će, šta će biti. Možda krenu 3. ili kad je već ona izborna tišina, ako to još uvijek nije ukinuto. Nadam se da će neko da ukine tu izbornu tišinu. Ne, radit ćemo samo dan ranije. Ćemo raditi emisije i ti i Kulačin i ja, tako da ide i dalje, mora biti, ja mislim. Mora biti, da. Izborna tišina. Inače, jedino što moram te razočaram, Dobar loš zao se neće videti na našoj televiziji kada je u pitanju kablovski operater KDS ili ti Pošta ili ti direktorka Mira Petrović. Kako bre? Pa eto, oni su odlučili da mi nismo dovoljno interesantni i da nema više razloga da nas oni prenose. Bez ikakvog objašnjenja, dakle, 70.000 domaćinstava je preko KDS-a pratilo našu. Mi imamo podatke koji pokazuju da je to apsolutno iza njih finansijski isplativo i da je počela da raste gledanost naše televizije. Oni su ljudi odlučili da, oni su ljudi odlučili. Mira Petrović, direktorka Pošte, koja je inače član PUPS-a, to naši gledalci verovatno znaju. Čuvena poštarka. Ona je stvarno čuvena. Jeste, pokušali smo da dođemo do nje, da je pitamo što vi nas ne volite, ona se nije... Isterala s metlom, koju inače uzjahala i otišla. I evo ja joj dajem otvoren poziv da dođe u emisiju, da kaže lepo šta smo zgrešili, zaista bez ikakvih problema. Posle moraš Popa da dovodiš do okadi, posle te PUPS-ovke na metli. Tako da, eto, na KDS-u neće biti, ali gotovo na svim ostalim operaterima i na netu, naravno, ćemo gledati Dobar loš zao. Dobro, dok čekamo Kulačina, ja sam već... Ode pola emisije. Ja verujem da je u pećincima. Kulačine! Dođi sad, izađi slo... Ispričali smo se ovo što je trebalo bez tebe. Možda čeka ispred. Možda čeka ispred, da. Ajde, idemo sad na ovo što treba se njemu. Idemo na ovo, da, što je važno. Dakle, 4. mart, bilo je pitanje 4. 11. i 18. 4. mart, izbori raspisani za Beograd. Ajmo prvo od toga kako su raspisani. Dakle, predsjednica Skupštine, predsjednica parlamenta Maja Gojković je rekla izađite, glasajte, nemojte glasati protiv. Dakle, već je na neki način dala neku vrstu poruke. Ne znam da li si možda to čuo ili si bio na putu? Bio sam na putu. Za takve izjave sam uvek na putu, pošto budala ste izjave Maje Gojković poput te. Ne znam šta to može da doprinese, ali ok, raspisani su izbori. Ono što je dobro je da nisu raspisani još uvek i parlamentarni, a vidjet ćemo da li će. Nije još istekao rok. Ono što je takođe tu dobro, to je dobar osjećaj koje imam i ja, imaš i ti, a mislim da ima i svako normalan, a to je da će na ovim izborima sigurno početi da se
Pa, možda ćemo im i slomiti kičmu na ovim izborima, ovom režimu. Ja volim da budem optimista, naročito kada postoji rezon. Jer oni u Beogradu na poslednjim, preposlednjim izborima, kako predsjedničkim, tako parlamentarnim, vanrednim, dobijaju sve manje i manje glasova, tako da zapravo opozicija kakav god daje, mislim da u ovom trenutku ima jedan lak zadatak, ali mislim da li još lakši zadatak od opozicije imaju birači. Dakle, u ovom trenutku je nužno biti svestan moranja da se izađe na izbore i da se sruši ovaj režim. Da se smeće izbaci iz Beograda konačno, da se, i to ne na Vinču, nego dalje u istoriju, ovo je, ljudi moraju da budu neprekidno svesni, ako treba podsjećat ćemo ih svih ovih meseci i po dana šta su ovi banditi uradili u ovom nesrećnom gradu za ovo koliko njime vladaju. Sav užas koji smo pretrpeli njihovih nameštenih tendera, njihovih kretena koji ne umeju da upravljaju ovim nesrećnim gradom, moraju da plate. Moraju da plate i zatvorom, ali prvo moraju da plate tako što će sleteti iz svojih prokletih fotelja i otići u istoriju. Dakle, Beograd mislim da može da smogne. Ne da može, mislim da Beograd jedva čeka te izbore i da su oni na tim izborima gotovi i da će to biti sigurno početak njihovog kraja. Je li te iznenadila možda činjenica da SNS i SPS ovaj put ne idu zajedno na izbore? Je li to možda neka taktika koju su osmislili Vučić i Dačić ili je došlo do nekog razmimoilaženja pa će Dačić sad morati sam sa Palmom da se bori za cenzus? Znaš kako, taj Dačić je uvijek bio ovaj koristan koalicioni partner. Da. Svima. Ne da Bože, možda će i opet biti i ovoj opoziciji, to je s novim vlastima, ali ono što je bitno, pošto smo svesni da nove ličnosti je jako teško pronaći. Znači, ovde ima sve manje i manje ličnosti. Ovde u ovoj zemlji ima sve manje i manje ljudi. Tako. Najkvalitetniji ljudi odlaze iz ove zemlje. Dakle, ne možemo da maštamo o tome kako moramo da smislimo sad neke nove ljude. Moramo da vidimo šta imamo u ponudi i u toj ponudi da doberemo ono što je nama najbliže, a ono što je svakako protiv ovog režima i ove vlasti. Odlično. Sada ćemo ići na potpuno razotkrivanje zato što imamo gosta iznenađenja u ovoj emisiji. Spušta se konopcem od ozgo. Ja namjerno nisam hteo da ga najavim. Želeo sam da se iznenadiš. Želeo sam da u tvojim očima vidim tu iskru kada on bude ušao u studio. Gospodine, izvolite, pridružite se. Sa nama je gospodin Nenad Kulačin. Poštovanje. Evo, brate, zezali smo se. Dobro veče. Dok nisi bio. Dobro je da nisi bio. Sad sam baš htio da kažem, jako je dobro što nisi bio prisutan. Što ti dobro sve zorice. Ušišao si se na opasno. Ako on se nadao da će biti možda onaj mali balavi, znaš. Pričali i njega smo dokačali. Pričali, da. Ja sam vidim ovdje ispod stola. Ovaj put je čisto. Nije se. Sve čisto. Pričali smo i kako si omršao za praznike. Sve smo ti zagovarali, vidjet ćeš u ovaj... E, ajmo sad ozbiljnim temama. Kako je to išlo. I upravo smo tu sad u ozbiljnim temama i najavili smo da su raspisani izbori, dakle, za 4. mart. Taman da bude otvaranje šampanjca na Vučićev rođendan. E, da, on je rođen 5. marta. 5. marta mu je rođen. Pa znači da ćemo u ponoć, brate, duplo da... Znači, imamo idealnu priliku da mu čestitamo... Dupli... Ne, učestitamo rođendan... Uspeh. Pobedom ovih... Retrogradnih snaga. Pa ja nemam vremena, ja nemam vremena da se prebacim sad od ovih naprednjaka koji se prebacuju. Nisi ovo. Ja sam inače iz Beograda, ali na privrednom radu u Šapcu već 9 godina i imam u Beogradu i stan, ali nije to nisam na vreme se prijavio da bi mogao da glasam. Ovo je tako da ću samo da solim pameti Šapca. Ne vreni, zamenit ćete neko iz babušnice koje je tu dva meseca. Ne, pa to, nisam stigao od njim. Glasat će neki mrtvak u krajnju. Ali pazi, on je pošto sam već mislio šta ću da kažem o njemu, ali ono što hoću da kažem, kako je on to isto mudro odradio. Znači, napravio je izbore pred svoj rođendan, ali nije hteo da poveže taj rođendan, te izbore pred, na primjer, neku drugu, malo tužniju i nezgodniju godišnicu, 12. marta. Jer bi se možda otvorili neke druge teme. Da, jer već 18. marta ne mogu. Mislim, tad je krajnji rok. Do tada mora da bude odrad. Tako da je opet namestio sve, ali... Ja se uzdam u snagu, moć i pamet Beograđana da će u toj računici oni malo da mu pomrse.
To je upravo i Marko sad rekao. Da, izvinjam se ako se ponavljam. Što Marko, ja, Marko, ja slično razmišljamo, ne bi ni mogli da radimo već evo godinu dana za mjesec dana, za dve nedelje. Kao da si čuo gde je Mare završio rečenicu. Ali ono što hoću da kažem i što mogu unapred da potpišem da se Marko slaže sa mnom, da kažem da je ovaj čovjek jedan velika kukavica. Ogromna kukavica. A zašto? Kada on kaže da se ne plaši nikog. Pa, da, i vrlo često to ponavlja. Da, ne plašimo se mi koji radimo ovaj posao u njegovo vreme. A kao što vidimo, i glave su počele da lete. Ali on je kukavica jedna koji nije smeo da stavi ljude u koje se kune da budu na čelu liste. Nije smeo da stavi tog Malog ili Vesića da budu broj jedan. Nije smeo da stavi ime kandidata na koga tipu da će biti gradonačelnik. Ostavimo te priče da se glasa za listu, da se glasa za tim. Ne. Glasa se, mislim, takav je izborni zakon, ali ti moraš da znaš, nije fair prema tvojim biračima da se ne zna ko. I šta će sada se desiti? Evo, juče ova je bila toliko iskrena, pa je već demistifikovala tu priču o izbornoj listi SNS. Govoriš o Aji Jung? Ne, do nje nisam stigao. Sad ću ja da... Ali ova Vesna, što je žena što se bori za sprečavanje nasilja nad ženama, ona je samo rekla da nema nameru da bude. Odbornik da će se bavi. Da neće možda direktor Tiršove da... Bude odbornik u Skupštini grada. Da bude odbornik. Ne može tu lovu da dobije koju je dobio za tri meseca. Mi krećemo sad u petak sa novom epizodom. Mi smo spremili isterlis koji ima veze sa tim gospodinom. Odnosno, nema veze sa tim gospodinom, nego sa papirima. Gde možemo imamo koliko je zaradio za tri meseca. Skoro kao Kulečin ja zarađujem. Otprilike. Ali mi ipak moramo šest meseci da zaradimo taj novac. Dobro, nije. To sam hteo da vas pitam. Ako od prvih 25 ljudi na SNS-ovoj listi, troje je samo iz SNS-a, a 20 njih, od njih 20, ne verujem, ne znam da će možda ni Branko Kockica da bude odbornik. To je možda pitanje. Pazi, za dvojicu znam da će sigurno hteti. Mali Vesić. Goncić i ovaj Lepomir. Ovaj. Ivković. Lepomir, vlate taj. Ali i onom ima da uleti u skupštinu. Šta onda to znači? Da objasnimo samo ljudima. Dakle, na listi... To znači, nemojte da glasate bre za tu listu. Redom na toj listi. Dakle, ko izlazi, ovaj iza njega dolazi. Vidi Marko broj 2. Vidi da ti kažem nešto. Zamisli ti da on dobije... Ne, u ovoj emisiji on Marko broj 1. Broj 1, dobro. Zamisli ti da on dobije... Pa skoro 100% glasova na izborima. Nekom magijom, toliko ga vole. Pa kako će ovi da povuku onda? Da budu odbornici, šta onda moraju da pozivaju opoziciju? Moraće Žika Šarenica. Pa Žika Šarenica da radi za Kikiriki, nema šanse. Da se on bori za bolje Srbiju, nema šanse. To sam baš htio da vas pitam od tih prvih bar koje smo čuli, ko zna koliko još će biti poznatih ljudi, možda nisu svi samo u prvih 25. Ko je vaš favorit sa te liste SNS-a? Evo, pomenuli smo Žiku, pomenuli smo Lepog, pomenuli smo... Beli Predatačević, a ne, on ima svoju listu. Ima ti svoju listu. Moram da te čuvam za petak. I to će biti jedno od pitanja. Je li Žika favorit? Mislim, definitivno. Žika je seljak, mislim. Meni je žao što se za neke ljude koristi ta reč u pežotivnom smislu, ali u nepostojanju neke druge. On čovjek nije, mislim. Mama, što si slažem. Žika Džiberet. Žika Džiberet. A šta recimo... Meni bi bilo fenomeno, na primjer, na toj listi Mara Rističević. Da ga su njega preselili, da su preselili ovoga Martinovića. Da im ulepša malo tu ikebanu, razumiješ? Fali malo estetično to ne bi bilo poštenije. Vidi, ako ti imaš svoje ljude, dakle, koji trče za tebe, stalno te hvale, pominju i tako dalje, ako ti ne stavljaš ljude iz stranke, nemam ništa protiv da bude i poneka nestranačka ličnost, ali da nemaš nikog ili imaš troje u 25, šta to znači? Da se stidiš svojih ljudi? To znači gubiš izbore, brate. I u suštini, stvarno, samo ne treba ljudi da se opuste i da misle da je ta pobjeda zagarantovana. Znači, bit će velika borba do samog kraja, ali mislim da je pobjeda zagarantovana. Znači, zato što ko se tako ponaša, ko izlazi na izbore sa takvim smicalicama kao što je hoće, neće, ova lista, ona lista, jasno je da te izbore gubi. Verovatno će i da ih krade. Znači, budimo spremni na sve. Ali mislim da su ovi ponovo ponavljani izbori i početi njegovog kraja. Zamislite vi, ljudi, da mi imamo situaciju kad znamo kakva je ta mašinerija, kakva je to operacija sa glasanjem i sa prikupljenjem glasova i neko da nazovemo to izbornom krađom. I on je u panici opet. Pored sve te moguće
prednosti koju ima, on je tu. Znači, ljudi, mi moramo da pobedimo strah u sebi. Znači, moramo da pobedimo strah i da taj 4. mart doživimo kao praznik. Konačno, jedan datum u martu dobar. Da, obično su loši. I da izađu ljudi da glasaju. Ja sam možda i postao među vremenu stvarno pristalice i više kolona, jer definitivno naši birači su postali razmaženi. Neću ja da glasam za Đilasa zato što je Đilas, znate, onda ono. Neću da glasam za Šutanovca zbog pašnjaka. Neću za Sašu zbog toga što šeta kera. Neću za Vuka zato što mu je deda bio pradeda Hamdije Pozderac. Neću da glasam za Šapića. Ne, neću da glasam za žutu patku, ne sviđa mi se žuta boja. Ljudi, znači, imamo apsolutno lepezu i moramo da idemo definitivno iz više kolona, jer ova opozicija nije sposobna da se ujedini. Misliš da je to bolja? Pa, u računici. Da nije to bolje. Pa zar misliš da bi Vučić išao na dve liste? Ide na listu Aleksandar Vučić, ide na listu Ivica Dačić. To smo baš sad, Marko, ja komentarisali. Ti što sam ja pretpostavio da to Dačić radi da bi se dodvorio novom režimu. Pa, nažalost, ja se plašim da i neka buduća vlast neće biti moguće bez... Imuna na Dačića. Ali ajde da se nadam da će i on jednog dana da mora da dokači... Pa ćemo onda raditi sa malim Dačićem. Neki glasači SPS-a upravo smatraju da to može da se desi sad i da jedan taj procenat ili procenat tipu koliko se SPS-u daje preko cenzusa ode možda ka SNS-u i da oni ostanu ispod cenzusa. Najveći uspeh ovih rezultata, ovih izbora, izuzev da to da ta ekipa više ne bude na vlasti, da SPS bude ispod cenzusa. To bi bila fantazija. To bi mi... I za to otvaramo još jedan dodatni šampanjac. Jer, znaš čemu se radi? Vučić ne može, pa ne može da dobije sam većinu u parlamentu. To u Beogradu na sreću ne može. I njemu je potreban SPS. Procene su da će SPS proći cenzus. SPS nema šanse da prođe cenzus ako izlaznost bude velika. On ima određenu količinu glasova. Pri izlaznosti nekoj od 50, 2, 3, 5%. To je dovoljno da prođe. Pri izlaznosti od 60, 2, 3. On nema šta da traži. To naravno diže cenzus i opoziciji, ali opozicija ima šansu, ja se nadam, barem tri liste da pređu cenzus. Ovo što smo danas videli... Pa, sigurno, mislim, ova lista na kojoj je na čelu Đilas, Šutanovac, Tadić, Živković i Šapić. I Šapić. I ne znamo šta će biti sa ovom listom koja je u pregovorima... Obradović-Radulović. Da, mada po ovome što je... To je lista pomoz Bože. Pomozi Bože. I da pređemo na cenzus. Njima ne treba 60. Njima ne treba 60. I onda dolazimo sada do Buranije, u stvari. Dolazimo do ovih, do Ne dajmo Beograd. Ne dajmo Beograd koji imaju stav za poštovanje, za respekt. Oni ljudi hoće sami. Ali momci i devojke iz Ne dajmo Beograd, pogledajte malo istraživanja i vidite. Ovo nije... Mislim, da ćemo mi petog da živimo. To će neko ti kaže, pa istraživanja mogu da budu namešteni. Mislim, nema, trendovi su trendovi. Mislim, ne može neko ko ima 10% da naraste na 30. Ne može. Mislim, ne može neko ko ima 40 da padne na 15. Za mesec i po dana. Pa to. Ali sve ovo što se sada i dešava i sve, i nije tip emisije da sada i mračimo i ostalo, ali sve ovo što se dešava... budi. U jednoj emisiji smo Marko i ja pričali o tome kada bi jedan oficir, kada ovaj okuplja, ovaj što zbog ravnih tabana ili pilećih sisa nije služio vojsku, i da jedan oficir stane ispred njega nakon njegovih bulažnjenja i kaže, ma idi u tri lepe, ne možeš ti meni da budeš ministar. Eto ti novi lider. Eto ti novi kandidat. Ja sam se tako malo osjećao preksinoć kada je Božo Koprivica održao ono slovo koje je rekao, jer to tako davno nešto nismo na takvom mestu čuli. Znači, treba malo da se probudimo, da ne budemo razmaženi i da doživimo ljudi 4. mart kao nešto što... Ne mogu da zaboravim moje Borane koji takođe glasaju 4. marta. I Aranđelovac takođe. Da je jako teško funkcionisati van vlasti, jer u lokalnim sredinama, kakve su kabadahije, to mi još ne znamo. To tek treba vidjeti. To je ono, one man show i ko je sa mnom dobar i ko nije gazika.
Najavljeno je, odnosno najavila i premijerka Ana Brnabić da će se i ona uključiti u kampanju, pa je neko prokomentarisao na Twitteru da je to jako dobra prilika da SNS ode ispod 30%. Ona je rekla da je ljuta kako se odnose prema njoj, prema predsjedniku i radu koji je... To je na tebe ljuta, Kulačine. Koji je... Neka bude ljuta. Uključit će se, znaš kako, ima one biljke koje rastu tako što se uključe one lampe, razumeš, pa malo bolje porastu. Pa kad uključiš struju, ona svetla. To je jedino gde može Ana Brnabić da se uključi, to je neka lampa da malo poraste taj mali fikus slatki koji je na čelu naše vlade. Inače... I neka pomogne sam. Ona je rekla da će pomoći. Koliko je vreme bude dozvoljeno? I Taso će da pomogne. Evo, jao, čoveče, blago nama. Ja vam kažem, pobjeda je zagarantovana. Znači... Šta vi inače mislite, dobro si pomenuo tu razmaženost koja postoji, ali čini mi se da ta razmaženost na ovoj strani, na strani na kojoj je vladajuća struktura, oni svi idu porodično, grupno. To nije razmaženost, to je kod njih izvršavanje naređenja, servilnost. Da, da. Ali ovamo na toj opozicijalnoj strani zaista postoji dosta. Izvini, evo fenomenalna tema, dolazi mi iz Šapca baš gde sam slučajno bio na jednom sastanku. Zamisli sad šta su smislili. Sad su smislili pred izbore u Beogradu da se radnicima javno-komunalnih preduzeća isplati nešto što se zove solidarna pomoć, neka pomoć, u visini od 24 ili 2000 za prošlu godinu i 42 hiljade za ovu godinu. I to je sada vlada, navodno, ministarstvo je to odobrilo, idu izbori. Gde ima najviše zaposlenih ljudi nego u tim javnim komunalnim preduzećima u Beogradu? Ali pošto to ne može da važi samo za Beograd, to može sad da važi za celu Srbiju. I sada svi gradovi u Srbiji koji ne smeju da podignu platu jer je vlada zabranila podizanje plata, moraju da nađu ta sredstva da bi isplatili ovima, da bi ovi u Beogradu isplatili. A državna kasa u Beogradu nikad punija, zato mora vlada Srbije svakog mesta 100 miliona da im uplati iz budžetnih rezervi. Njih boli uvo, neće to da daju. I znači sve rade da bi pobedili. I ništa im neće pomoći. I zato će biti slađi kad izgubi. Da, i ovdje je sad najavljeno za pošljavanje novih 3.500 ljudi kao pred izborom. I sada napadaju opoziciju koja to spominje kao stvarno očigledan niski udarac pred izbore. Napadaju opoziciju koja kaže vi hoćete da oni ostanu na nesigurnim radnim mestima, pritom vi ih držite 5 godina tu nesigurnim i stalno ih kljukate pred izbore. A ovi koji su ih zapošljavali, oni nisu vodili račun o njima. Tako da sve, ja nisam stigao baš to najbolje da razumijem. Čuo sam da je ovaj opet napadao opoziciju kada je imao konferenciju za štampu o povodom ubistva Olivera Ivanovića. Znači, ljudi mržnje na drugoj strani. Oni ne mogu da podnesu da u Srbiji žive ljudi koji se ne slažu sa tom njihovom pričom. Ja mislim da je to. Kada je reč recimo o tim, ajde uslovno kažemo, poznatim ljudima sa te opozicione strane, mnogi od njih nekako gledaju da se operu i da sebe drže, da kažu ne, ja u tome ne učestvujem. Ako sam i nekad nekog podržavao sam više neću. Kako tebi izgleda ta vrsta, s obzirom da ti nemaš tu vrstu problema, da kažeš šta misliš, kako ti izgleda ta vrsta nekog samočistunstva koje neki ljudi gaje iz sfere umetnosti, sporta i tako dalje. Evo, gledao sam pre neki dan jednog sportistu koji je fenomenalan, najbolji na svetu, a sve oko njega su loši ljudi i loša politika. Pa zašto? Ja zato volim da budem proaktivan. Zato što nemam nikakve kalkulacije. Ne radim ni za koga. Radim samo za dobrobit ovog društva. Čisto da bi meni bilo lepše kada izađem na ulicu i kada se bavim svojim poslom, da mi bude lakše da pišem knjige. Mnogo je teško pisati knjige u ovakoj zemlji. Mislim, i zamislite kako je raditi sa Kulačinom. I to nije lako. Jednom nedeljno. Četiri puta mesečno. Ne, zezam se. To je jedna lepa stvar koja se izrodila, ali samo mi znamo kako smo to izmemunisali u ovom paklu u kome živimo. Hoću da kažem da je... Prvo, ja ne volim da se... Volim da priznam da sam se negde zeznuo. Znači, na primjer, kada sam bio Beli listić, prije nego što je Grobar pobedio Tadića na izborima, od tog trenutka, odnosno od kad je Vučićeva strahovlada počela, kada sam vidio da u stvari su ti izbori bili uvod u naduvavanje Vučića, pričao sam da ne možemo da glumimo kažnjavanje prethodnih vlasti tako što kažnjavamo sebe.
Znači, to je osnovna greška. Pričati da su svi isti u kojoj, u situaciji u kojoj je evidentno da su ovi mnogo gori od bilo kojih pre, je potpuno suludo. Čovjek mora da bude proaktivan, a na javnim ličnostima, pa javne ličnosti inače rade za dobrobit društva i države svojim umetničkim ili javnim poslom. Jel? Znači, svaki javni angažman javne ličnosti je čist bonus, rekao bih, za društvo. Ali kad je teška situacija, mislim da je odgovornost utoliko veća. Ja se nisam libio da kritikujem ni prethodne režime, ni prethodnu vlast. Kao što sam rekao, insistirao sam na tome da treba žvrljati listić i pokazati žutima da se ne slažemo sa onim kako su oni vladali zemljom. Međutim, ovo što je došlo posle je zaista meni pokazalo da sam se zeznuo i ja se ne stidim da priznam kad se zeznem. Tako da mislim da je reč o kukavičuku. Da vađenje na to da ne bih ja da se prljam ovo, ono je čist kukavičluk. Vadiš se na neko puritanstvo, na neko čistunstvo u situaciji gde smo svi u govnima do guše. Znači, nema tu čistunstva ni puritanstva. To je samo kukavičluk ili hrabro. Zato je pobediti strah je najvažnija stvar. Kako pokrenuti, na primjer, te ljude? Sam si govorio i ti o izlaznosti koja je evo i na predsjedničkim izborima bila mala. Ne možemo baš reći da nije bilo mogućnosti da se glasa. Dakle, ako se dobro sećam, 11 kandidata je bilo. Ja sad ne verujem da ljudi očekuju da će Isus da siđe sa neba, pa da i njega glasaju. Što bi rekao jedan moj prijatelj, njemu bi rekli beži ti čupavi šta hoćeš, nisi opro Kosova, ideš na izbore. Dakle, ne možemo baš očekivati da će se pojavi neki spasilac ili ljudi drugi baš kontra misle da će da dođe spasilac pa da nam svima prosto, popravi život. Prosto ne mogu da verujem da ljudi u Srbiji su zadovoljni s ovim što imaju. Znači, ako ovi ljudi koji rade i nisu radili nigdje, sad rade ovim novim preduzećima, novim inostranim kompanijama i Bogu hvala primaju pare, njih i mogu da razumijem. Ljudi su našli posao i rade i ajde, ne ulazim u to kakve, kolike su plate, rade nešto. Ali ne mogu jednostavno da shvatim da ljudi veruju to da mi danas živimo bolje nego što smo živjeli ranije, da sada smo ovaj protekli period dok su plate penzije bile smanjivane, da im je bolje nego što je bilo ranije. Ja verujem da je tu mnogo, mnogo zasluga ima ta kampanja. Ta kampanja i ta medijska podrška koju Sprije je to medijska podrška. To je vrsta hipnoze, da ti se priča bolje, ti je bolje, ti je bolje. To je jednostavno naređenje, morate da me pratite tako. I sad mi imamo situaciju da imamo kompletan medijski. Znači, 90% medijskog prostora u ovoj zemlji radi za Aleksandra Vučića. 90%. Svako ko dođe od njegovih, da li je to bio portir u nekom preduzeću ili ministar, mora da spomene Aleksandra Vučića. To je mudra politika našeg predsjednika, gospodina Aleksandra Vučića. Znači, ko ovi papagaji što ih je spominjao Božo Koprivica pre neki dan. I ti jednostavno u toj masovnoj kolektivnoj hipnozi ti ne možeš da očekuješ nešto drugo. E sad, ja mislim se ta hipnoza leši ovim bolnim i realnim udarima u glavu. Znači, mora da postojimo svi mi koji nešto radimo i stalno pominjemo i stalno podsjećamo i stalno navodimo ono što ova vlast radi. Naprimjer, prvog dana, prve večeri posle izbora 2012. godine, prvog kruga, bila je jedna emisija na B92 gde su bili Aleksandar Vučić, Dragan Đilas i Čedomir Jovanović. Aleksandar Vučić je tada celom narodu sa pozicije opozicionara, čiji se predsjednički lider kandidovao za drugi krug, rekao da Srbiji ne treba predsjednik koji neće biti predsjednik svih građana. Da Srbiji ne treba predsjednik koji će biti predsjednik samo SNS-a. I onda pogledamo listu koja se zove Aleksandar Vučić zato što volim Beograd. Da li je to uopšte... Inače, predsjednik SNS-a koji je usput i predsjednik Srbije. I predsjednik Srbije. I gradonačelnik Pećinaca i Beograda da, u isto kada vreme. Kada ga je kolega sa RTS-a, predsjednika države, dakle i predsjednika SNS-a, pitao da li će se tako zvati lista, on je potvrdio i onda je pitao da li je tu nešto sporno. Je li sporno nešto što se ta lista zove Aleksandar Vučić? To što volimo Beograd, to je druga stvar. Sporno je to što mi nikako da ustanovimo neka demokratska pravila i norme. I da imamo neki model ponašanja. Ako je Tomislav Nikolić kakav god bio, kad je postao predsjednik države, došao, što Tadić nikada nije uradio, što ja Tadiću zameram strašno, što nikada nije imao petlju da kaže,
ne, ja sam predsjednik države, neću da budem kao Milošević. To je nam pokazao Toma Nikolić. Ali, nažalost, sa Tomom Nikolićem se... Zato opet kaže, kukavica je čovjek. On ne sme da podnese ostavku i da da. Ta stranka se hvali da ima 700.000 članova. Nijedan, znači, onaj što radio sa pločicama, onaj keramičar, je sposoban da bude šef BIA, a niko nije sposoban da bude predsjednik partije, a ima tu valjda neki fakultetski obrazovan, evo vidimo li. Pa Aju Jung je mogao da stavi da bude. Branka Kockicu je mogu da stavi. Ne, on kaže neću da ulazim u SNS. Da, neću u SNS. Pa da, ali Branko Kockica može. Možda, on, je, pa, on je sad znači, taman taj čovjek kaliber. Ne sme, on je kukavica jedna koja ne sme ništa. Kako bi se recimo ti, Marko, osjećao da si član SNS-a i da juriš, ajde recimo da zamislimo to, ti si u svojoj knjizi baviš naučnom fantastikom, ajde i ovdje da probamo malo. Ajde. Da se bavimo naučnom fantastikom, recimo da si kao član SNS-a poslanik u Skupštini ili u Skupštini grada i radio si, jurio i tako dalje i onda te stave na neko 40. mesto, a ispred tebe stave nekog... Ili te ne stave uopšte. I onda ti ljudi, ja recimo sam baš o tome razmišljao kada sam Evo, čuo ja ću ti reći, odmah ću ti reći. Zahvaljujući, ja verujem u mudru politiku Aleksandra Vučića i gdje on odluči da ja budem listi, ja ću se složiti. To je to. To je taj odgovor. To je sve mudra politika koju mi, obični smrtnici, teško možemo da dokučimo, znaš. Da li ima i tamo nekih ljudi koji će da kažu da bre, neću više ovo da trpim dosta ili prosto su... Po Marku ih ima više nego što ih nema. Tako je. Znaš ti koliko ih ima? Čoveče. Pa i ti si prisustvovao jednom sastanku na kom smo slušali kako mali Đuka Bizon, Fototoni, aj Fototoni je... Naš odavno je. On je naš odavno, dobro. Razni neki se, Martinović, ne pišem ja ovo što pričam u Skupštini, mi se Vučić donosi. Verovatno i DJV isto tako. Tako da oni idu okolo i kukaju opoziciji da im je jako teško i da bi oni rado da se izvuku iz toga, ali im ovaj Cava ne da. Od sad ću ga zvati Cava, jer Cava. To je njegov nadim. Cava. To je skroz ide uz njega. Kakav Vučko je. Ma ne, mislim, ja mislim da on njih drži. Drži ih on kao što drži Dačića, tako drži njih. I to je... Vole da budu držani. Ma to znaš, je, to bre, je, da. To je to mali sadomazohizam i to je neko idolopoklonstvo koje je očigledno svojstveno sama nama Crnogorcima i Rusima. Nijedan drugi narod nema tu vrstu idolopoklonstva koju imaju ova tri naroda. Da, u čemu je to... Imali nekad Nijemci. Da li smo Nijemci, to... Nijemci nekad imali. Da li je to do istorije, do onoga na što smo se privikavali još za vreme Turaka pa nadalje ili... Lakše je, brate, znam ja šta je. Lakše je da isturiš jednoga, to je i bilo kod Turaka, tako je Karađorđe izabran za vođu ustanika, jer niko drugi nije hteo. I ima uvijek neki ludak, jebe ga, uvijek je tako, koji ide na vrh ili koga vole da stave da isture napred. I onda, znaš, na kraju kada dođe da treba da se okrene, onda samo taj koji je na vrhu, ajde ne postavim pretjerano. On je u problemu. Kao Slobodan Milošević. Kad je Sloba ono otišao, sve ostalo manje više, svi su uspjeli da se izmigulje. Ista situacija se i sada sprema, što sad već i ne treba da kukamo toliko, zato što treba da prepoznamo jedan princip. Princip je sada takav da se sistem oličava u jednom čoveku. Kada taj čovek počne, kada ta lista, Aleksandar Vučić, izgubi svoje prve izbore, počeće da se ruši taj sistem koji je baziran na jednom čoveku, jer mislim da neki normalan sistem ispod je spreman da ponovo bude uspostavljen. Čim se ovakav sistem totalitaran i tiranski, usudit ću se sad kažemo, ovo je već tiranija, sruši. A inače, da li je opozicija u pravu kada kaže da ukoliko se desi da u Beogradu SNS ne bude uspio da postavi svog gradonačelnika i gradsku upravu, da to zapravo je početak njihovog kraja i u ostalim opštinama i gradovima? Pazi, to da li će biti početak kraja, mi verujemo da hoće i hoće svakako, ali da će tako brzo sada da krene to po opštinama i gradovima, neće su i sljedeći izbori 2020. godine, ja mislim, na lokalnom. Ali će početi da se kruni. Ali ono šta bi moglo da bude fenomenalan raspored, znači sada, ako bi opozicija uspjela da pobedi u Beogradu i da osvoji, odnosno, treba ono što kaže Marko, već pobedi, ali treba da formira vlast. Prvi zahtev opozicije posle formiranja vlasti u Beogradu treba budu vanredni parlamentarni izbori. I onda ćemo videti gde smo. Jer onda nema legitimiteta ako nema u glavnom gradu većine. Onda, ako ti imaš ekipu osim koja vodi glavni grad, a nemaju u Republici, nemaju na republičkom nivou, onda to već te postavlja u pitanje
legitimiteta. Osim ako ovaj usput ne raspušta i vanredne parlamentarne izbore. Neće, mislim da nema vremena zakonski, mislim da dva mjeseca je rok. To je prošlo, nema vremena da se... Mada sa njim stvarno ono... Možda se mi probudimo i u 2028. godini sada. Kratko samo još, i to je poslednje pitanje što se tiče kandidata iz opozicije. Znači imamo Đilasa, vidimo da je veliki problem Đilas na prednjacima. Nekako su odmah krenuli na njega iz svih oružja. Šapić dosta dobro stoji po raznoraznim istraživanjima. Čak i Beli, koga smo malo prepominjali, tu mu se daje negde oko cenzusa. On bez ove nove ekipe. Nazvat ćemo SDS, DS i onda ću o Belom. SDS, DS i NS, to je novi film. Tako lice se tako zove. Tako to i Tadić rekao. Tako lice mi se sviđa, čak mislim ne toliko možda da bi glasao za nju. Ali dobro je. Misliš da oni isto idu preko? Ne, pojavljuju se neki, mislim da idu preko, zaista. Zato što imaju pre svega Vesu Nakić-Vodinović, koja je meni od svih kandidata onako, možda zašto profesor koji znam lično, ja volim stručnjake, tako da ima dobri kandidata u opoziciji. Znači, dobra ti je ova stručna lista. I dobro. Zato što volimo Beograd. A što se tiče fenomena koji se zove Ljubiša Preletačević Beli, to prvo ljudi treba da shvate da to više nije opozicioni kandidat. Ljubi moraju da shvate da je Beli samo jako bio kandidat pokreta samo jako, da je Beli maskota tog pokreta, da ljudi iz pokreta koji nisu Luka Maksimović upravljali Belim i njegovim ponašanjem, da je sve to vrlo dobro smišljeno kao jedna poruka naroda i sa lokala političarima da se ne zezaju više sa narodom. I šta se desilo posle toga? Posle tih 9% koje su uzeli na izborima, desilo se da se maskota otrgla kontroli. Sve ovo vreme čekali smo da vidimo šta će pokret reći, da li će samo jako da se konsoliduje, da li će, čekali smo ih na protestima protiv diktature, nisu se pojavili. Luka Maksimović se pojavljuje čas u liku Luke Maksimovića, čas u liku Belom sa raznim kontradiktornim izjavama. Dakle, tamo se desio potpuni raspad sistema i mislim da to opet i nije loše, zato što se pokazalo da je jedna takva inicijativa koja je u jednom trenutku se činila kao neka alternativa i neki glas naroda na relativno bezbednim izborima kakvi su bili predsjednički, gde smo se svi tripovali da igramo za drugi krug u kome smo mislili da će biti Saša Janković, pa smo bili neprijatno iznenađeni. To je dobro zato što sada ne ostavlja se prostor, naročito kad je Luka odlučio da... Dakle, za svoj groš. I mislim, ja zameram samo medijima što oni i dalje koriste za njega naziv Beli. On nije Beli. Beli je maskota pokreta samo jako. On je sad samo Luka. Znači, meni... Samo je Beli ili Crni. Ono što bih ja volio da vidim, to je situacija u kojoj bi se samo jako i ne davimo Beograd, recimo, kao dva vrlo slična pokreta, lokalna, građanska pokreta. Ali prava, onaj izvorni, mladenovački, onaj... To je ta, nema drugi samo. Ima samo jedan samo jako pokret i postoji Luka Maksimović kao neko koji će se sad predstavljati kao Beli. Ali to je tu uspio da prepolovi. Da. I to je uspio da prepolovi. Pa, to je samo dokaz. Svima koji su se palili na tu priču, uključujući i meni, gotovi dokaz da zaista treba u ovoj kritičnoj situaciji da se okrenemo ozbiljnim listama, ozbiljnim strankama i da ne možemo da očekujemo neko rešenje preko noći. To može da bude jedan kratak, lep san koji će posle, naravno, da kao i gomila dobrih stvari u Srbiji. Znate, problem veliki sa samo jako je bio što su oni ušli u izbornu trku, a nisu imali nikakvu infrastrukturu. Uvalila im se gomila SNS-ovaca negde gde nisu mogli da kontrolišu. SNS-ovci su im brojali glasove. I rekao bih da je najstrašnije biračima Belog, pa onda ljudima i samo jako, a mislim da je Luki najlakše. I još, evo, samo molim te, za kraj moram i to da te pitam, razna su nagađanja kad je reč o Šapiću. Šta očekuješ kada je... Znači, sve, sem da Šapić napravi vlast sa opozicijom, bi za mene bilo najveće moguće licemerstvo gospodina Šapića. Pogledajte samo... Ne veruješ u to? Ne, ne, ja kažem, možda će čovjek sa naprednjacima napravi koaliciju, ne kažem ja da neće. Ali da doživiš da te onako pljuju, da svašta govori o tebi i da posle sa njima praviš koaliciju, to ne. Ja verujem da je u pitanju taktika Šapića da uzme možda neki njihov glas. Mislim da je on ipak na ovoj drugoj strani.
I ako imamo samo za kraj, hoću da kažem... Imamo još 10 sekundi. Još 10 sekundi. Ti pa ja još 5 sekundi. Ne, hoću da kažem. Dakle, onog trenutka kada SNS izgubi većinu i kada izgubi neke izbore, mislim da će atmosfera biti takva da Šapić jednostavno neće sa njima ići u koaliciju. Neće moći da ide, naravno. A ja hoću da kažem da moramo da shvatimo da je bitka za Beograd počela i umjesto tog pokret uzvika samo jako, mi moramo da samo imamo u glavi samo jak, samo hrabro. Mi moramo da budemo hrabri i da damo svoj doprinos da ovo krene na bolje. Momci, u to ime da se kucemo za pobedu do pobede. Mnogo vam hvala, matori moji. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama. A četvrtog uveče šampanjac. Kao i uvek, mi se ponovo vidimo u Razotkrivanju 18. Posjetite našu Facebook stranicu @razotkrivanje sa Markom i tamo možete davati svoje komentare i postavljati pitanja za naredne goste koje će to biti. Vrlo brzo ćemo objaviti. Prijetno. Thank you.